Poštovani prijatelji nauke, dobroveče. Moram pre svega da vam se zahvalim što i dalje pratite našu emisiju, iako u ovom izmenjenom terminu od 3:42 ujutru svake prestupne srede. Hvala vam. U ovoj emisiji govorit ćemo o grani nauke koja se naglo razvija, o robotici. Sa mnom je u studiju i gospodin doktor veštački život. Profesor, doktor, veštački život. Profesore veštački, vaša katedra razvila je novu vrstu robota koji će biti eksperimentalno pušteno u rad već sledeće nedelje, ako sam ja dobro pročitao. Upravo. Da. O čemu se radi zapravo? Da li možete da pojednostavite za nas koji nismo u tome? Pa ja ne mogu da vam pojednostavim. Ja se s ovim bavim programom 30 godina, moj i ti. U Vinči, Dado. Dobro, ali da li možete zbog gledalaca malo samo? Razumeš. Dobro, o čemu se zapravo radi, profesor? Radi se o tome da smo mi došli na ideju kako da zaradimo, da namaknemo koju injekciju monetarnu u našu, dakle, tu mladu granu robotike, kako da mi razvijemo našu robotiku. Eto. I onda smo došli na ideju da uzmemo dakle, robote, da napravimo najjednostavnije, najobičnije androide, koji će moći da budu prijamčivi svakom, da ih svako kupi za svoj dom. Presvući ćemo ih tom kevlarskom kožicom. Zatim ćemo ih samo prikopčati na struju i moći će da budu, da tako kažem, kao suvenirčići. Koji će se skupljati? Koji će moći da skupljaju deca kao nekad one igračkice, kao profesore, bojaca? Profesore, da pojednostavim. Vi biste, znači, napravili androide koji bi mogli ljudi da kupuju normalno u prodavnicama na području bivše Jugoslavije. Dakle, utvrdili smo da je to naša ciljna grupa, da mi na području bivše Jugoslavije ima dosta jugonostalgičara, da mi na tom području možemo, da tako kažem, da skupimo bar neke pare koje ćemo da kasnije upotrebimo u razvoj robotike. Da. Recite mi, kako ste došli uopšte na tu ideju? Pa gledali smo Vinči kurse čije. Aha. Dobro. Možemo li da vidimo prototipe? Možemo. Da? Profesore, ako bi samo mogli da nam pokažete neke od prototipa, da pokažemo... Upravo sam rekao da možemo. Možemo da vidimo. Da. Možete samo, profesore, izvinjam se, da pokažemo gledalcima u kameru, da pokažemo. Pa Dado, ja sam vama dao, ostavio slajdove na televiziji. Ostavili ste ih u režiji, verovatno nisu mi rekli, ja se izvinjavam. Režiji, molim vas da pustite slajdove. Pustimo slajdove. I evo ga, i krenulo je, ovo je prvi slajd, što vidimo ovde, doktore. Samo da uzmem specifikaciju, Dado, ovo je prvi robot, ovo je robot Slovenac. Aha. On, naime, sjajno jodluje, planinar i skija. Možete sa njim da se družite, da idete na skijanje, idealno je da nosi skije ili sanke, ima dva žljeba za sanke ako je za manje, a ima jedan veliki žljeb na ramenu ako je za skije da nosi, ima i za board, to smo sada napravili, od skoro se pravi taj model, ovaj, kako se zove, inače je vrlo štedljiv kao robot. Također, da samo da kažem, ako ide na minus 20, da mu se spojevi moraju se prskati VD sprejom da se naglasi zbog čestog zamora. A ovo za štedljivost, to ste rekli? Štedljiv, jedan od najštedljivijih robota, neće nikom platiti turu, možete ga voditi sa sobom u kafanu. On kad stisne dinar ili koje već novce, ali tako, on neće da plati i tako dalje. Također je vrlo lako jaši onog gvozdenog muflona što ima kod njih, čovečju ribicu lovi jednom rukom, neće mu iskliznut, zna u Mariboru sve. Dobro, idemo, ovo je slajd broj 2. Slajd broj 2, robot Hrvat. Robot Hrvat, da. Rađen je na principu dalmatinskog robota, da kažem, on je, kao što vidite, razvijen jer dobro pliva, sjajno peva pesme Miše Kovača, čak i Butleg je peva, ove najnepoznatije, Dalmatinac nosi lančić oko vrata, Nebo puštam bijelu pticu i ostalo. On također, kako se zove, pravi parangal, može po 1000 da napravi oni udice na jednom parangalu. Po ceo dan može da vam plete parangal. Slabo priča nemački, to smo namjerno napravili da bude što, da kažem, do domaćenije tim korenima, znaš, evo možete čuti sad. Zimmer frei, Zimmer frei. Aha, zemljivo. Slabo priča, da, nemački, ali dobro. Onda zna da napadne strankinje, recimo, ako se nađu u njegovom mestu i tako dalje, pogotovo u letnjim vremenima je često aktivan. Međutim, ne sme se držati u kompletu u istoj sobi sa robot Srbijancem. A, ovo je zanimljivo, zašto? Pa do sada nismo došli do pravog zaključka, zašto dolazi do toga, ali kada padne noć, da li je to zbog elektrostatičkog pražnjenja? Ovaj se ofarba potpuno u crno, ovaj stavlja na konzolu neke kape, menja Srbijanac, padaju jedan na drugog, otimaju. Aha, dobro, dobro, idemo dalje. Šta vidimo sada, ovo je prototip... E, robot Bosanac, on još nije završen, jedini...
On još jedini nije završen jer on ima i samo jedan čips u glavi i onda ne može još da se spoji, čekamo optički kabel da dođe iz Rumunije. Aha, evo i novog slajda, šta je ovo? Evo, ovo vam je robot Crnogorac, on leži. Da. On uglavnom leži jer mu je slabo napajanje i ne možemo uopšte da utvrdimo šta je razlog, ali može lepo u dnevnu sobu da se prostre, da tako leži u dnevnoj sobi. Dobro. Treba još i da mota duvan, kako se zove, ali nismo to još uspjeli. Ovaj, ništa neće. Ovaj Android izgleda možda i najzanimljivije do sada. Ovo je moj omiljen. Novo je jedan stari moj još, na kome sam radio još dok sam bio student. To je Makedonac robot. On je poznatiji kao prototip stole. Mm-hmm. Znaš? Inače, njegovo puno ime je bivši jugoslovenski prototip stole. Aha. Znaš? On je počeo još da se razvija 80-ih u Kičevu. U institutu za tehnologiju žitarica. Kao ljuštač suncokretove semenke. On je bio ljuštač suncokretove semenke. Neverovatno. Mogao je da oljušti, da. Mogao je da oljušti po 4 tone na dan suncokretovi semenki. I taj smo, dakle, program preneli i u stoleta. On je idealan da vam ljuštri košpe uveče kad gledate da, film. Da, dobro, šta da sam vidio? Evo još, imamo još jedan. E, ovo nam je naš zemljak, robot Srbijanac, koji je, ovako da kažem, ima najjači aksesoris. On nam dolazi u kompletu, mi smo to regionalno, dakle, radili sad kao iz 2 pokrajine. On dolazi u paketu sa ova 2 manja robota. To su vojvođanski robot i robo Albanac. Robot Srbijanac, on vam je, kako da kažem, jedan od najboljih robota. On jako lepo zviždi ili bere šljive, odmah razdvaja šljive na trule za rakiju u kojačiću slatko je ostalo. Kada ide u toalet, drži se za šikane, to smo mu isto napravili. Menja, da li će šubaru, da li će šajkaču koju hoćemo, on zastavi. Onda igra jako lepo kolo. Onda vrlo lepo svira frulu na nos. To smo mu isto namestili da može. Može u šatoru da svira, može gdje god hoćeš, razumeš. Da. Takođe preče prase divno. I evo, sad smo se vratili. Evo, ovi sa njim idu u kompletu. To smo išli po pokrajinama nekadašnjim. Ova, robo Albanac, njega deca najviše vole. On je, da kažem, dečiji android. Iz leve ruke mu se sipa vanila na sipanje, a iz desne čokolada na sipanje. A u ušima mu tradicionalno stoje slatki fišeci. Slatki fišeci su mu u ušima. I on, kako zove, da kaže deči, baš ga vole deca, on sipa iz ruke, onako, u slatki fiše. I ovo je posljednji slajd, mislim, koji imamo, da? E, da, to je moj vojvođen robot, da kažeš. To je najsavršeniji model, to je do sad nezapamćeno u našoj istoriji, da mi smo napravili u robotici, u našoj grani, mi smo napravili perpetuum mobile. Kako da ti kažem, molim? On sam radi. Vojvođanski robot ne treba da se puni, razumeš? Hoćete reći da ste vi, dragi gledalci, prisustvujemo u istorijskom momentu, napravili perpetuum mobile. Tačno, Dado, tačno tako. Kako? On sve što napravi, on i pojede. Vojvođanski robot. Na primjer, ako ćeš, on napravi za pola sata, može do 30 gomboca, ako ćeš sa šljivom ili s višnjom. On pojede si 30. On hurku, ako pravi, ako suši, on odmah pojede hurku. Idealan je za sušenje. On se brzo greje, pošto je malo ovako naš potkoženiji, i onda može na ruke, kad raširi, da mu se okači i hurka, šta ja znam, slanina, nek visi i ostalo. Onda se vrti u krug, to kao igra. Vrti se u krug, ti ne primetiš da on igra. Mogu deca da mu stavljaju politru na glavu i tako dalje. Ima ove široke čakšire, u njima često zna da sakrije, ne sme se puštati jedino to, ne sme se puštati u nikakve ostave. Mazne ove kobasica, natrpa u džepove od čakšira. Da li postoje neke greške? Pa ima grešaka, baš kod ovog, da kažem, kod ovog prototipa, kada se drže u istoj sobi, također dolazi do kuršusa. Koji tačno recite? Robot Srbijanac, koja i ova 2 mala. Dobro. Uveče, ako padne noć, ako ih držiš zajedno, ne isključuješ, recimo, bude svašta, bude kuršlusa, bude kratkog spoja, lete jogurti, ovaj čupa ovom ruku, ocepljuje se, ovaj ne da ovom. Da. Osim toga, da rezimiramo, napravljena je jedna divna kolekcija sve jugonostalgičare. Tako je, da. I poštovani gledalci, vi ćete veoma uskoro imati priliku da u svakom većem prodavnici, tako, u svakom većem lancu, tako je, da. Kupite baš ove proizvode. Samo još jedna rečenica da kažem, ako slučajno, ajde, nije na odmet da se kaže, mislim, nije baš možda ovako, ali ako slučajno neko od vlasnika, ko skupi, ko je pravi kolekcionar, pa ima sve te robote u kući. Znači, kad bi uzao sve. Kad bi uzao sve robote. Da. Oseti da mu se bliži kraj, da će, ne daj Bože, ajde, umreti, ali tako, otići. Bilo bi najpreporučljivije da ih ne ostavlja naslednicima, nego da, recimo, 2/3 pokvari. Jer naslednici mogu imati problema s njima posle, kad ovaj umre. Zato što ne bi znali. Kada umre? Zašto oni uzmu vile? Šta ja znam? Ne znam, podu se vilama, svašta rade. Dobro, dobro. Da, čuli ste, poštovani gledalci.
Ništa, hvala vam, gledajte nas i sljedeće srede u mesecu. Hvala puno. Prijatno, doviđenja. Prijatno želim. Stvarno se pobiju. Pa pobiju se, ne znaš što je to. Znaš, baš pokušavamo da nađemo koja je sinusoida po kojoj oni, znaš, cirkulišu. A šta ti možeš? Kad robot srbijanac, razumeš, ide i traži, di imaš ubara da stavi. A ti znaš koliko bude jogurta, bog te čoveč. Kud vojvođanina, a? Kud vojvođana, ko ostane u sobi sa srbijance. Albanac da se odcepi, bog te čoveč. Neverovatno. Zakrči mu se, neće da sipa ni vaniliju na čokoladu.